Verovali ili ne, princeza Charlotte je najbogatije dete na svetu. Studija koja je analizirala neto vrednost najpoznatije dece poznatih ličnosti u svetu, otkrila je da je princeza Charlotte najbogatija u 2023. godini. Istraživanje koje je sprovela kompanija Electric Ride on Cars objasnila je da je neto vrednost princeze Charlotte od Velsa čak 3,6 milijardi funti. S druge strane, možda bi se neko zapitao kako to nije princ George koji je stariji od Charlotte i koji će postati kralj posle Williama, ali njegovo bogatstvo se procenjuje na 2,4 milijarde. Tako da je princeza Charlotte, njegova mlađa sestra, ipak bogatija. Sigurno znate za efekat princeze Diane. Taj efekat znači da šta god da je ona tada obukla kada je bila živa, bilo je rasprodato iste sekunde, a i danas se također kopiraju njeni outfiti. E pa slično tako, Kate Middleton ima taj efekat rasprodaje, ali i princeza Charlotte. Naravno, pored princeze Charlotte gledaju se i outfiti princa Georgea i princa Louisa i roditelji širom sveta žele da njihova deca baš tako izgledaju. Međutim, princeza Charlotte je postala prava ikona stila zato što ona već nasleđuje osjećaj za stil svoje trendy majke Kate. Ona je rangirana kao jedna od najmodernije dece slavnih ličnosti, uspevši da pobedi oba svoja brata na ovoj listi. Svi se pitaju kako je moguće da je Charlotte bogatija od svog brata koji će postati kralj jednog dana, ali glavni razlog za to jeste upravo ovo o čemu pričamo, a to je njen stil. Iako je njena neto vrednost opala za 12% od 2021. godine, ona i dalje prevazilazi svog starijeg brata princa Georgea, očigledno zbog efekta Kate Middleton. Dokazano je da modni izbori kraljevske porodice jako utiču na trenutne modne trendove, a princeza Charlotte ima veoma formalan stil koji se sastoji od elegantnih haljina ili kombinacije polo majice i džempera. Charlotte često nosi Ralph Lauren, koji je izgleda omiljeni brend kraljevske porodice. Ali morate priznati jedno da Charlotte zaista ima predivan stil, gde god da se pojavi, na kom god događaju, ona zaista izgleda prelepo i kao prava princeza. Inače, kako se šuška, izvori bliski Williamu i Kate kažu da William i Kate žele da Charlotte kad poraste ima karijeru iz snova. Šuška se da će ona imati neki možda posao i da neće obavljati samo kraljevske dužnosti. To je rekao kraljevski urednik Richard Eden, ali pitanje da li će Charlotte biti samo princeza ili će imati još neki posao pored toga, pošto svi se nadaju da će možda ona postati kraljica, a da će njen brat George odustati od toga, pošto Charlotte je zaista rođena da vlada. A inače, mnogo se piše i priča o deci iz kraljevske porodice. Oni su najzanimljiviji trenutno možda, pored Williama i Kate i Harrya i Meghan. Ali ono što možda niste znali je to da princ George, Louis i Charlotte nemaju dozvolu da se na svečanim porodičnim ručkovima i večerama pridruže svojim roditeljima, nego idu pravo za sto namenjen deci, bez izuzetka. Dakle, iako su prebogati, prelepo obučeni i žive u dvorcu i zamku, oni stalno moraju da poštuju neka pravila i naravno ne žive kao sav običan svet. Kako objašnjavaju kraljevski stručnjaci, ovo je jedno staro pravilo koje ima vrlo interesantno objašnjenje. Za to nema uopšte tolerancije. Najstrožije pravilo kog moraju da se pridržavaju svi koji rade za princa Williama i Kate. Dakle, mališanima nije dozvoljeno da sede s odraslima dok ne nauče veštinu ljubaznog razgovora. To tvrdi bivši kuvar britanske kraljevske porodice. On je rekao da će čak i za Božić troje dece princa i princeze od Velsa jesti sa svojom dadiljom u odvojenoj prostoriji, dok prosto ne porastu dovoljno da mogu da učestvuju u razgovoru za stolom. Pa zar nije ovo malo surovo? Ipak Božić je praznik kada je cijela porodica za stolom, ali eto vidite, njih troje moraju da sede odvojeno sa dadiljom. Ovaj kuvar koji ih je raskrinkao, koji inače radi u kraljevskoj porodici 15 godina i u više navrata je pričao o njihovim navikama. Jednom je rekao da je aktuelni kralj Charles, dok je još bio princ, uvek imao neobičan zahtev. Charles je zahtevao da za doručak uvijek jede kompot od šljiva i zahtevao je dva ploda, iako pojede samo jednu šljivu. Jednom prilikom kuvar mu je zato spremio samo jednu šljivu, nakon čega je Charles odlepio, pozvao konobara i rekao da mu donese još jednu koju nije pojeo. Da li je Charles sujeveran ili je samo lud, to ne znamo. Ali u svakom slučaju, ovo pravilo je morao i on da poštuje kad je bio mali, ovo za sto poseban kada se ruča ili jede.
Ali kada smo već kod Charlesa, britanski kralj je poznat po prefinjenom ukusu u pogledu mnogo toga, jer sve oko njega je ultra kvalitetno, luksuzno i mnogo skupo. Čak i njegov plišani med imao svog butlera. Malo uvrnuto, zar ne? Ali svakako mnogo je sitnih bizarnosti u vezi sa aktualnim kraljem Velike Britanije. Pored toga što traži dve šljive svako jutro, a pojede samo jednu, Charles takođe ima na listi tri namirnice koje ne podnosi, a verovatno će vas iznenaditi šta je na ovom spisku prva. Čokolada. Slatkiš koji obožavaju maltene svi na planeti nije po ukusu kralja Charlesa i naravno nikada ga nećete pored toga vidjeti kako pije kafu ili jede beli luk. Kralj Charles ne voli čokoladu, ne dopada mu se kafa, a ne sviđa mu se ni beli luk. To kaže nekadašnji menadžer velškog kulinarskog tima koji je radio za Charlesa. Zato moramo da obratimo pažnju na te stvari kada pravimo jelovnik za njega. I dok su čokolada, kafa i beli luk strogo zabranjeni, postoji nešto što Charles obožava na trpezarijskom stolu. On zahteva salatu uz svaki obrok i uz svako jelo dobije i jaje koje je kuvano samo 2-3 minuta i skriveno ispod listova zelene salate uz dodatak sosa koji podseća na majonez. Kada ste u kraljevskoj porodici, naravno imate kuvare, pa vam je lako da jedete šta god poželite i da se hranite zdravo ako to poželite, jer pre se dosta pričalo o tome da oni stalno jedu samo organsko, imaju svoje bašte, svoje povrće i sve to, ne sme ništa da bude neprovereno. Verovatno zbog toga toliko dugo i žive, ako nije nešto drugo u pitanju. Što se tiče tih kraljevskih jelovnika, kraljica Elizabeta imala najluđe i ona je non stop pila neki alkohol između obroka i pred spavanje, a to radi, verovali ili ne, princeza Kate. Ona pred spavanje ponekad popije gin tonik koji spremi lično njen suprug princ William, nakon što njihova deca odu u krevet. Ipak, pored toga, naravno, William i Kate se hrane zdravo, ali i njihova deca, koja verovatno ne mogu baš da jedu slatkiše u neograničenim količinama ili junk food, McDonald's, kao što to rade možda ostala deca, tako da ima sve svoje prednosti i mane. Da li biste vi možda više voljeli da ste se rodili u kraljevskoj porodici i da ste imali kuvare na raspolaganju, zdrave obroke, organske iz bašte i da živite takav život, da jedete za odvojenim stolom? Ili baš volite što ste se rodili tu gde jeste? Pišite mi to u komentarima i pišite mi vaše mišljenja o svemu ome, o bogatstvu princeze Charlotte i o tome što je za odvojenim stolom, o Charlesovim bizarnim navikama. Lajkujte ovaj video ako vam se dopao, naravno, i subscribeujte se na Trending.